Dobro jutro, Ana. Naravno da se čujemo. Veliki pozdrav svim našim gledaocima. Kao što si napomenula, nalazimo se u osnovnoj školi Sveti Sava i povod za ovaj razgovor sa književnicom Natašom Panić je upravo dečija knjiga pod nazivom Ključ dobrote. Večeras će u biblioteci ove škole biti održano književno veče Nataše Panić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, srdečan pozdrav. Knjiga se zove Ključ dobrote, posvećena je deci, kojim povodom i kakva je radna ovog romana? Ovo je roman mini bajka koji jeste posvećen deci, a razlog da napišem knjigu su upravo ova deca koja se iza nas nalaze. Moja unuka Mija Panić je među njima i ja se družim sa ovom decom i sa učiteljicom Vesnom Lazić već dugi niz godina. Pre toga je to veći broj dece bio i sa mojom unukom u vrtiću i mi već imamo iskustvo sa jednom napisanom knjigom koju sam ja priredila, bila je njihova poezija, a ideja da nastane knjiga se rodila zimus na sajmu knjiga kada su oni učestvovali u jednom projektu Gameša kluba i govorili o jednoj knjizi Rakun koji je hteo da opere ceo svet. Onda su govorili o stranim dečim pjescima i meni se rodila ideja zašto ja ne napišem jednu tako maštovitu i bajkovitu knjigu deci i evo ja je držim u rukama. Učiteljica Vesna Lazić je podržala moju ideju jer to su deca koje imaju veliki broj nagrada, pogotovo iz književnosti. I kad sam došla na prvo čitanje knjige, sjaj u njihovim očima mi je potvrdio da sam uradila ono što sam želela. I ja hoću da im se zahvalim zato što su oni ilustrovali tu knjigu. Ja kažem da je to naša knjiga, a knjigu njima na dar jer unutra su imena celog razreda. I želim da ovaj trenutak rastanka ostane među koricama ove knjige i da im traje za ceo život, jer ono što ponesemo iz detinjstva, to je ono što nas greje celog života. Zbog čega ste baš odabrali naziv Ključ dobrote za ovakav dečiji roman? Roman je, u stvari priča je o jednoj devojčici njihovog uzrasta, možda malo mlađoj, koja je mesečar, devojčici koja je nada sve radoznala, koja noću hoda po krovovima kuća, danju se druži sa životinjama, ima svoje drugare. Njen cilj je da pronađe čarobni napitak i da učini svet boljim. Naslov moje knjige je dala moja unuka i ja sam to obe ručke prihvatila jer ona je bila i moj prvi kritičar, jer na nivo dece treba se podići, a ne spustiti, i ja sam uspela da, eto, imam 4 unučeta, da družiti se sa njima, da se popnem na nivo dece, i ja sam presretna zbog toga, jer u stvari moramo svi celog života da budemo pomalo i deca, zato što to je jedan sunčani tragu čoveku koji mora da se neguje da bi čovek mogao da prođe kroz sve nedaće života. Na književnoj večeri večeras ćete vi govoriti kao autor o knjizi, ali pored vas ko još učestvuje večeras? Učestvuje večeras Svetlana Mladenović koja je napisala recenziju za ovu knjigu i hvala joj. Onda će učestvovati Snežana Manić, novinarka, naravno učiteljica Vesna Lazić i ja. Tu će biti deca koji će čitati odlomke iz knjiga i mi smo to zamislili da to bude jedno opuštajuće spontano druženje, tako da večeras su 18.30 ovde u školi. U medijateci bit će to naše druženje i ko voli da uđe, da zakorači jedno veče u svet bajke, svet detinjstva, neka dođe, jer knjiga je namenjena deci, ali da oni pronađu ključ dobrote, a odraslima kako da sačuvaju ključ dobrote u sebi. Zaista divno, zaista lepe reči. Eto, sve vreme govorimo o knjigama, o pisanju romana, što za odrasle, što za decu. Ovo nije prva dečija knjiga koju ste napisali. Ovo nije prva dečija knjiga i grad zna, oni koji gledaju i koji me prate znaju da sam ja dobila prvu nagradu na Zmajevim dečim igrama u Novom Sadu za monodramu, koja se izvodila i ovde baš u ovoj školi, koja se igrala i na, u pozorištu, u dečim pozorištu u Novom Sadu. Imam i puno nagrada građenih priča, imam roman za decu, jer kažem, eto, ušla sam zahvaljujući mojoj radosnalosti i prilici da se družim sa decom, ušla sam u taj svet dece.
Koliko ste knjiga do sada napisali? Ma ja sam prestala da ih brojim, trenutno u štampi imam još dva naslova, tako da negde oko 25, možda i više, ne znam, ali nije bitno koliko knjiga imamo, nego koliko se čitaju, i ja uvek kažem, moje se knjige čitaju, i to je razlog što ja i dalje tako predano i aktivno pišem, jer nije bitno ni koliko godina imate, ni šta radite, bitno je da ono što vam je Bog dao prepoznate u sebi i nosite ga kroz život kao svoj barjak, a eto, ja to radim na radost svih drugih i na moju radost, jer vaše je ono što date drugima. Rekli ste svakodnevno da radite, da ulažete dosta svog truda, vremena, kreativnosti u pisanje romana, odnosno knjiga. Da li trenutno na nečemu radite? Da, ja sam trenutno pripremam knjigu kratkih priča koju sam naslovila Luda žena, jer šta god da hoćete da uradite, iskoraknete iz tog sveta u kome mi živimo, onda vam prvo kažu vi ste ludi, a onda vam prihvate ideju, tako da je to jedan, ajde da kažem, razigrani naslov, u suštini jedna teška istina, jer mi koji želimo da znamo više, vidimo više, onda dođemo u situaciju da lupimo glavom kroz zid, ali izdržite onoliko koliko možete, koliko vam je glava jaka, a ja sam eto tvrdoglava pa i dalje uporno pišem i stvaram. E sad, kad smo govorili o ovoj knjizi, moram da kažem i red je, jer ova knjiga se desila, meni se događaju knjige, i ova knjiga se desila i ona je tako uletela u ovaj književni prostor, ja kažem pre svega zahvaljujući Vesni Lazić koja je podržala moju ideju i koja se je lavovski borila da mi to za desetak dana odradimo, jer smo žurili da knjiga bude deci na dar pred rastanjem, ali nam je materijalno pomogao direktor Ace Šivare, Aca Savić, kao i direktor škole Marijan Rančić, i ja se njima posebno zahvaljujem, jer ja kad stvaram ne ulazim u štampariju dok mi se izdavači ne potpišu na knjizi. Ovoga puta je sve bilo, mi to možemo i eto, mogli smo. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledalci, ovo nije samo jedan razlog zbog kog se mi nalazimo baš u učionici ovog odeljenja 4.1. Kao što je rekla naša književnica Nataša, podršku je dobila upravo od učiteljice Vesne Lazić. Ovoga jutra razgovaramo i sa učiteljicom Vesnom Lazić upravo o samom njenom doprinosu, podršci koju je dala književnici, ali i o učešću njenih učenika, nažalost i o njihovom rastanku koji će slediti za dva dana. Dobro jutro vama i dobrodošli. Dobro jutro vama, dobro jutro gledaocima. Kao što sam već napomenula, a napomenula i književnica, ona vam je zahvalna na podršci koju ste joj pružili. Recite nam večeras na književnoj večeri koja će biti održana upravo ovdje u biblioteci osnovne škole Sveti Sava od 18:30, doprinos ćete dati vi zajedno sa vašim učenicima. Na koji način? Mi ćemo zaokružiti ovaj naš uspeh time što ćemo na književnoj večeri ugostiti sve naše drage prijatelje koji su nam pomogli u stvaranju ovog projekta, u ostvarivanju, doduše, pre bih rekla. Projekat Ključ dobrote, kada nam je pomenula deci draga baka Nata, mi smo prihvatili oberučke, jer u mojoj učionici ja se trudim da decu motivišem da upoznaju svet, ali i da aktivno žive u njemu. Tako su oni dobili priliku da stvarajući i spoznajući svet pokažu i šta znaju i koliko mogu. Njihove nadarenosti su raznovrsne i treba im pružiti priliku da se oprobaju u onome u čemu su najbolji. Nastava 21. veka treba da bude baš takva, da u sredini u kojoj uče i rade mogu da se iskažu na način koji im najviše odgovara. To je prepoznala Nataša Panić, koja ovu decu prati od vrtića i koja je znala da među njima postoje deca koje vole da slikaju, da čitaju. A ja sam se trudila svih ovih godina da kod njih to razvijem. Evo, danas će u gradskoj biblioteci u 13 sati 12 učenika iz ovog odeljenja poneti nagradu, a čitalačku značku osvojit će 25 njih. Za mene je to uspeh i smatram da smo razvili veliku ljubav prema čitanju i knjizi, iako svi pričaju da je to teško.
Čestitam vam na ovom zajedničkom uspehu. Recite nam na koji način će večeras vaši učenici dati doprinos ovoj književnoj večeri i pružiti podršku književnici Nataši. Ja sam rekla da će biti nadasve dobri domaćini jer je knjiga njihova, kako je rekla književnica, ona mi je podelila knjigu na dar. Učenici koji izvanredno čitaju, koji izvanredno glume i pevaju, upriličit će ovo veče prijatno. Doroteja će pevati, Mija i Danilo će čitati, još neki će nešto odsvirati, a kažem, svi će imati osmeh, srce i taj ključ dobrote. Hvala vam na ovom razgovoru. Nema na čemu. Poštovani gledaoci, kao što ste vidjeli, atmosfera je jako emotivna u ovoj učionici. Reč je o proslavi jednog dečijeg romana koji je upravo posvećen i ovom odeljenju četvrtom jedan, ali i o rastanku sa njihovom učiteljicom. Mislim da nema potrebe da išta više od toga kažem. Samo još jednom da podsjetim sve gledaoce da je književno veče večeras od 18:30 upravo u biblioteci ove škole. Za sada toliko iz osnovne škole Sveti Sava, studio.